Halo, vera momci. No, daj ti Mićo nama kameru, a ti dođi. E, nekako. Viđu, Mićo, halo, vera. neka si im rekao. A ti Miloše, šta radiš gore? Mi smo mi ništa djeli. Ajde da kopiš. Ajde. A ti jesi? Što nećeš? A ti jesi ti, jel? Mamina i tati. Ti jesi ti? Daj, mi ću ja da snimam, a ti dođi. Za kop. Ajde, ne. Ja sam rekao ako prikačimo nešto na kola. Raunik neki pa da... Plug, pa... Po jedan seme kući možemo posadimo. Kako se zoveš ti, Maćo? Nada. Nada? Nada! A odakle si, Nado? Odakle? Kaži, od kuće. Reci mi, od kuće. Kolomce koji su dali pare za put, evo viš, mi im radimo put. Bićemo puni para. E, tako. Ovdje ima zlato ispod, tako da... Ovaj konec kopa, jebte se. Dobro. Šta imate vi da kažete? Sad ti slobodno, ja, ti više za državu, možda ideš kući. Ništa? Ništa. Baš ništa. Spremam se za svadbu. A čiju? Miloševu. Pa spremamo put da mogu da izađu u svatovi. Evo, Snajka je tu. E, taj film nema da ga... Evo i Snajku da snimimo. Babra! A, oni mora malo da čekaju. Mora malo više da... Vlada, šta ti imaš da kažeš? Što mene? Reci sad da je ono čuveno otišla, da nije napustila me na ugo. Evo, kiš. Dobro, tata, ti nas sad remetiš, možda ideš kući. Ne remeti nas, da imamo... Zostavio mi će nadalje. Nije problem. Još na Mrkonjić fali ovdje i da idemo u dnevnik. On će da otvori radove, ja? Da, on će da... Jes da mi potvori kamer što zradi. No, gdje ti gore imaš da ne možeš izađeš? Sutra kad budu rekli ko nam je skratio plat za pola. Micić. Miloš kaže da je njegova imanja. Miloš mi je rekao da je to njegova imanja i da možemo da zgužamo ovaj plat. Kaže Miloš, to je naše od Rašića. Ja idem sutra kući, a vi se svađite sa njima, šta da vam kažem. Pa ne,